Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, dragi gledalci. U današnjem kratkom videu objasnit ću vam i pokazati kako funkcioniše vazdušni jastuk na kamionima. U nastavku videa vidjet ćete kako izgleda pokvareni vazdušni jastuk i šta se meni desilo jednog zimskog snežnog dana. Pa da počnemo. Vazdušni jastuk je jedna od veza između šasije i kabine kamiona. Njegova svrha je da ublaži mehaničke vibracije motora iz šasije. Ispravnim radom opruga, gibnjeva i vazdušnih jastuka obezbeđuje se visok nivo udobnosti u vožnji, kontroli vozila kao i bezbednosti na putu. Konkretno, na ovom primjeru funkciju stabilnosti vrše dva rotaciona gumena zgloba, dok pozadi funkciju vrše vazdušni jastuci kao i gibnjevi koji ublažavaju teške terete na dužim kabinama. Puko je malo pre na semaforu vazdušni jastuk, onaj što smo letos menjali pa je bio neodgovarajući. I evo ga, bušanje. I buf, kad je puklo. Šta je ovo, kome udario, koga sam udario. Vidi se kako je iskriljen kamion, tako da vidite, naručite. Mislim da je ovaj bio neki, nije original bio. Nikoga nije kurnuo, a nikoga nije terao ni da drmusa ogradu. I evo ga, izbušio se. I sad je izgubio ceo kamion vazduh. Pošto je izgubio vazduh, ovu cevčicu ovdje kojom dobija vazduh sam presavio vezicu da ne gubi ni u toku vožnje ni u toku stajanja. A ova je ispravna, ova je pun jastuk i prazan jastuk. Sneg pada lagano. Molim vas Miško, muke su ove šoferske muke. Ali sa nama nema zime,